Ukazuje Ili ga je slala poruka? Tako je, ukazuje, neki kažu grub seks, pa nije to ni nešto grub, to je tako samo dopiro, to je klasičan seks i pozu smo zamislili, svi znamo kako je to izgledalo. Ja razumem i nju, ona je ovdje pod pritiskom ušla, htjela drugačije da se predstavi kao žrtva, neko koja je došla da kanali slobu, međutim ona je napravila 10 puta gore od slobe, ona to ne sme priznati, jer su, ona pada. Međutim, ja mislim da su ljudi to sve shvatili i meni je žao prvenstveno. Ona to sebi nije smela da dozvolu i ja sam super sa njom, imam što kaže Jackson vibe, i super je ona za druženja. Ali ovo sebi nije smela da dozvoli i da nije ništa bilo, sama... A isto je, sama pomisao, stoji je, počeli imaš crv sumnje da si pričao, da li jesi ili to isto kada jesi. Kako ne si pričao večeras, kaže, crv sumnje će uvijek postojati.